da se usklade. Mislim da ona je preopterećena nekim stvarima, da to njemu smeta, ali mislim da će to doći na svoje. Otkud znam. Mislim, slatki su mi ovako zajedno kad ih vidim, stvarno mi idu jedno s drugo. E sad, šta će normalno biti? Ne znam. Mi smo to očekivali ti kao bi sad. Sad si razočarala mnoge bake i tetke. Meni je Jovana prelepa devojka, zgodna. Samo da, da se malo opusti, da počne da uživa i bit će se u redu. Ali ne, ti si da bi domorišao da kada nije. Ajmo ponovo. Znači, aha, trebala sam sada. Kako ti se čini veza Jovana i Stefana? Molim! Da li vidiš ti tu ljubav? Ne, brate, ajde kako ovako. Kako je ljubav? Jelena, bez zezanja sad. Često se svađaju, često izgovaraju tu jedno drugom, svašta nešto. Je li tako bilo i kad ste vas dvoje bili u vezi dva dana ili... Ne, pa dobro, nisu ni takvi uslovi bili u kakvim su oni sad uslovima, ali mislim da će se to sve srediti. A iako se ne sredi, pa... Bože moj! Bože moj! Dobio je majicu, pa neka. Malo te sprdamo, ajde šta. On je rekao da voli...